13 bodova za večeras. K1 i MMA. A čas da otvore prvi megdan imaju sledeći borci. Iz Beograda, borac kojima je ovo prvi profesionalni meč, Marko Gucu! Dobrodošli snikom u Novi Sad, gde ćemo pratiti snimak dešavanja na MMA i K1 Megdanu i evo stižemo do prve borbe koja je predviđena programom. Vidite da praktično u ring treba da uđe Marko Gucu, momak koji treba da debituje na ovom takmičenju. Momak koji nastupa za Zrenjanin tim, ili bolje reći ZR tim Beograd i Conqueror MMA Akademiju i takmiči se u pero kategoriji. Debituje upravo na ovom takmičenju. Evo ga u ringu, a njegov protivnik treba da bude Katab Abdul Salam iz Iraka, momak koji drugi put treba da se nađe na ringu. Dolazi iz Iraka. U pitanju je osvajač Grand Prix-a u Jordanu. On je Katab Abdul Salam. Evo, čuli ste i Katab Abdul Salam. Stiže iz Iraka, imao je u MMA takmičenjima jednu borbu. Zanimljivo da je na iračkom Combat Fighting šampionatu 3 poražen od Saifa Abdula Karima. I ovo ćemo biti, eto, drugi nastup od, eto, MMA okriljem. I vidjet ćemo šta može da uradi protiv Marka Gucua. Inače, organizator Megdana je Aleksa Balašević, bivši reprezentativac Srbije u rvanju, kao i grad Novi Sad. Na ovom Megdanu su učestvovali predstavnici 12 zemalja sa svih kontinenta. A zanimljiva je ideja da Megdan preraste u federaciju, tako da bi se takmičenje svake druge godine održavalo u Novom Sadu, a onda bi se tražili ostali gradovi domaćini. U svakom slučaju, vrlo zanimljiva manifestacija koja je privukla veliku pažnju i evo imamo priliku da ispratimo i najznačajnije borbe. Da čujemo i zvanično predstavljanje praktično rivala, podrška je tu. Tako je, ljudi, podržite ove momke. Glavni sudija Igor Milović. Čuli ste i ko je glavni sudija. Sve je spremno za početak te prve borbe ove večeri. Dakle, Katab Abdul Salam iz Iraka protiv Marka Gucua iz Beograda. Tri runde po 5 minuta. Možete da čujete i trenerske savete u pozadini. Naravno, debituje Marko Gucu i zbog toga su vrlo oprezni na početku i on i Katab Abdul Salam. Evo i vrlo dobrog ulaska, praktično i obaranja Gucua. Evo, pokušava da pređe u dosta dobru poziciju Gucu, ali je vrlo neugodan Katab Abdul Salam. I stigao je u side mount poziciju, međutim izuzetno je snažan Iračanin koji je okrenuo Gucu, a sada je situacija potpuno obrnuta. Ali izgleda da se Iračanin bolje snalazi u stojećem stavu nego u borbi na parteru ili u parteru.
ponovo pokušaj obaranja Gucua, zadržao je usto i pokušaj udarca Iračanina, sad jedno dobro obaranje i prilika da se ponovo uradi nešto više. Pokušava da dođe na dominantne pozicije Gucu, ali se i dosta dobro brani Khatab Abdul Salam. No, u ovom sportu je vrlo važna inicijativa koju ima Marko Gucu, koji ponovo ima side mount poziciju, ali potrebno je naravno da i zadaje udarce. Evo, pokušava i Račin da vrati u gard rivala i sada je uspio da dođe u vrlo ozbiljnu poziciju Iračanin, full mount position, ali se odlično priljubio Gucu i ne dozvoljava prosto Iračaninu da mu zada neke ozbiljne udarce, mada evo prilike sada ima leđa Khatab Abdul Salam, teška pozicija sada za srpskog borca. I da vidimo šta može da uradi sada Gucu. Iščupo se iz te neugodne situacije i uspe da uđe u gard protivnika. Sada napad na ruku Gucua. Evo, propala je ova akcija da se napravi završnica na ruci. I sada Gucu u tom gardu. Međutim, izuzetno je snažan Khatab Abdul Salam. Evo da vidimo, sada su praktično i van ringa. Pokušaj napada. Evo, lepo je zaključao prosto nogama protivnika, sada zadaje udarce, ali ustaje odlično Khatab Abdul Salam i ovo možda bude veliki problem. Evo, pokušao da zapravi završnicu na ruci srpski borac. Evo kako je prosto zaključao tu levu ruku. Prekida sada borbu sudija. Evo, malo je falilo sada Gucu da možda i završi borbu. E sad sudija samo pomera i potrebno je naravno da se napravi ta pozicija pri kojoj je prekinuta borba. Ali teško će imati vremena da se nastavi ta akcija. E, da vidimo sada. Ponovo ulazi u dobru poziciju, ali potrebno da iščupa ruke i da poradi na svom ground and poundu. Kraj prve runde, vrlo iscrpljujuća, teška borba dvojice, vrlo izjednačenih boraca. Rekli bi se da inicijativu ima upravo Marko Gucu, ali o tome će naravno odlučivati bodovne sudije. Evo da vidimo još neke detalje iz te prve runde. Evo, sjajnog obaranja. Zaista je bilo nekoliko spektakularnih poteza i s jedne i sa druge strane. I vrlo, vrlo, kažem, zanimljiv duel dvojice talentovanih boraca. Druga runda. Odličan je kickbokser i Račin to je dokazao malo pre.
Gucu je uspešno izbjegao jedan udarac i onda uspio da uđe u klinč i sada pokušava da baci Iračanina u parter, ali Iračanin se odlično brani, zaista evo ova kolena mogu da budu krajnje neugodan način rešavanja borbe. I sada pokušaj naravno Iračanina da udavi srpskog borca, da vidimo, može i to da uradi, izgleda nema dovoljno snage. Mislim da nije potpuno uspeo da napravi i izvuko se Guco. Nije uspeo da završi praktično tu giljotinu do kraja. Ali dalje opasna situacija, ne popušta Iračanin. Gucu mora da nađe način da se isčupa iz ove situacije. I uspeo je Gucu, je ponovo u gardu Katab Abdullah Salama. Ali čini se da je Iračanin ovde bio nekako uspešniji u ovoj prvoj polovini druge runde. Kao da je Iračanin sada ima blagu pauzu, ali Gucu mu ne dozvoljava da bude miran. Zadaje udarce. Pokušava da radi non stop. Treba izdržati naravno ove runde po 5 minuta. Vrlo, vrlo žestok tempo. Sada je Gucu pokazuje da može da izvede taj high kick. Ali lakše se snalazi u tom klinču i čini mi se da želi da prebaci borbu u parter. To je i najsigurniji. Još jedno obaranje. I sada naravno pokušava Gucu da možda i završi borbu. Žestoki udarci. Brani se Iračanin, ipak smisleno i dovoljno. Evo, zadaje gomil udaraca Marku Gucu, koliko može da izdrži Hatab Abdul Salam. Uspeo je da sada dođe do odlične pozicije, ali uzvraća Gucu. Završnica druge runde. Kraj druge runde. Evo, prilično iscrpljeni jedan i drugi borac, ali moraju da odrade još čitavu treću rundu. Neki detalji iz te druge runde. Idemo na treću odlučujuću rundu ove borbe u prvoj kategoriji u MMA. No.
Ponovo je Iračanin u gardu Gucua. Deluje da se Gucu ipak bolje snalazi u tom parteru od Iračanina. Ede je to zaista njegova velika šansa, dođe do pobede. Čujete naravno i savete, sada naravno prekid. Prosto sud je tu da pazi da uvek bude borba kako treba da bude i evo sada naravno pomeraju borce na sredinu ovog ringa. Sad je prilika da Gucu možda dođe i do završnice. Može li da napravi završnicu? Sad je vrlo dobra situacija. Gucu pokušava da to izvede, međutim Iračanin se hrabro brani. Sada ponovo nekako Iračanin uvek uspe da pobegne, ali Gucu je neumoran. Posljednja 3 minuta borbe. Evo sad je uzeo potpunu dominaciju na leđima. I da vidimo da li može da završi Gucu izvuku i evo je sada kraj. Kraj meča, Gucu je fantastično sebi napravio poziciju da završi gušenjem protivnika i evo to je uradio. Čestitke naravno i jednom i drugom i evo aplauz najbolje odslikava ono što su dvojica boraca uradili u ringu. I evo Gucu na pravi način počinje svoju karijeru kao borac MMA, beleži pobedu u završnici nad odličnim Katabom Al-Salamom. Borio se Iračanin, ali Gucu je bio uspešniji, no treba čestitati Hatabu Abdulu Salamu na svemu onome što je pokazao. Vidi se da je vrstan takmičar i pružio žestok otpor Marku Gucu. Sportski naravno pozdrav Gucua i Hataba Abdula Salama.